Ljudi moji, ovaj moj Minecraft svijet je postao dosta ozbiljan iz razloga tog što iz epizode u epizodu sve više i više građevina ima. Što je realno gledajući dobra stvar, zato ti buraz moj lajkuj sad ovaj video, znači ti lajkuj sad ovaj video, želim na ovom klipu da vidim 17 lajkova. Ukoliko ne bude 17 lajkova, ja prestajem da snimam za YouTube, tako da nemojte zezat i također lupite taj subscribe i upalite to zvonce zato što je sad pravo vrijeme. Bilo kako bilo, bratine moje, želim odmah na početku da vam postavim jedno pitanje, koliko vas je zapravo vozilo avion u Minecraftu? A šta je reć buraz moj, pa druže, halu, ukoliko si vozio avion u Minecraftu, dole u komentarima napiši hashtag jesam, a ukoliko nisi, hashtag nisam. Čisto da to što ne provjeri šta je i kako je, ljudi, halu, pazite sad, danas ću da napravim avion, a šta sam rekao u prošloj epizodi? Neko se sjeća, neko se i ne sjeća, ljudi, rekao sam da ću da napravim pistu, i tačnije rekao sam možda ću da napravim pistu, a pazi ovo, šta je ovo, pa pista. I to ozbiljna pista, burazeru moj, ovdje čak imamo jedan hangar, međutim, braćo moja, znači, alo, ovo nije gotovo još uvijek, ali bože moj, znači, funkcionši. Inače, neko će možda da kaže i da je prekratka pista, ali nije iz razloga tog što imam i ovdje ove boostove, znači, buraz moj, alo, ja ovdje kad naletim s avionom, pa ja poletim iste sekunde. To ćete i da vidite za nekoliko minuta, bratine moje, samo strpite se, znači, halo, strpljen, spažen, znate kako se uvijek ste tako govorilo, ne znam šta pričam, vidiš da me opet prebaslo, ljudi moji, evo ga hangar koji nije završen, opet ću da kažem, ima tu još dosta posla, ali bilo kako bilo, ja ću danas ovdje da napravim svoj avion. Bez ikakve zezancije, bratine moje, znači, kao što vidite, gledajte, ovdje imamo radni stu, onda ovdje imamo čestove, gledajte ovo, Iron Redstone, ima tu svega i svačega, onda ovdje su neki motori, ovamo imamo još svašta nešto, ali vam to neću sve odmah pokazati, znači moram vam prvo pokazati nešto, tačnije neke nove stvari koje su se izdešavale ovamo. Prvenstveno ovdje možete da vidite neku rupu iskopanu, gledajte sad ovo nije obična rupa, bukvalno da nema ove rupe, ja ne bih mogao da dođem do ovdje, mogu bi, ali kontaž, ne bilo to, gledaj sad ovo, onda ovdje i vidimo jedan mostić, znači gledaj mostić je par excellence. Međutim, buraz moj, ni ovaj mostić još uvijek nije završen, tako da planiram ovdje da postavim neku ogradu ili možda čak neki kamen, nemam pojme, nekako da to ukrasim, kontakt. Al manje više to ćemo da završimo, znači ubrzo, to ćemo da ubrzo završimo, ljudi moji, šta vidite ispred mene, šta vidite, halo, šone, šta je to burazeru moj, da nije možda helikopter? Ja mislim da sam vam u prošloj epizodi rekao da će ovdje da dođe helikopter i došao je, halo, i ovaj helikopter može da se vozi, znači nije zajebancija nikakva. To ću vam isto da pokažem malo kasnije, možda čak i u sljedeću epizodu, nemam pojma, tako da gledajte ovaj video do kraja, ko zna, buraz moj, šta sve može da se desi. E sad, također rekao sam da ću vratiti selo i pogledajte selenceta, bratine moje, znači ovo men se sviđa, ja vam objasnit ne mogu, još kad se tu naseli seljaci, pa to ima da bude picikato, brate moj. E sad, jedino što vam nisam pokazao u prošloj epizodi jeste kako kuća izgleda iznutra, a možda sam im pokazao, ne znam. Sve u svemu, bratine moje, znači to je to, razumiješ, imamo tu jedan krevet, imamo tu crafting table i jedan chest, znači ništa posebno, ali ono, razumiješ, kuća, tačnije krov je veći od kuće, ali nema veze nikom ništa. Idemo dalje, što se tiče ove kuće ista, znači bukvalno je svaka kuća ista. Jedina stvar koju sam ja odlučio da uradim jeste da pravim ovako krovove, razumiješ, ove kuće od različitih drva, kontaž da ne bude sve u istoj boji. I mislim da sam postigao, znači, taj željeni efekat, kontaž, znači to je to, buraz moj, tačno onako kako sam ja zamislio, ja sam to i uradio. Također, ovdje imamo i kao neki bazen, znači bazen, šta je ovo, buraz moj, bara obična. Šalim se, ba, malo lijepo izgleda, eto, čisto reda radi, malo ukras ovo ono. E sad, mislite da je to sve, nije to sve, buraz moj, ovaj put sam isto tako uradio, znači on nije bio. Također, ovaj put ovamo, znači isto nije bio i nestali su mi dinosaurusi. Znači, ljudi moji, nestali su mi dinosaurusi, ja ne znam gdje su, bože moj, samo da vidim. Halo! Halo, Rocky, nema burazer u moj crku, ama ni onaj. Izgleda da sam ja njeg trebao hran, šta ću, buraz moj, nisam ja smio ući unutra, bolam po, pa ja dok ovdje dođem, čovječ, on mene počne da napada. E sad, pa sad ovo, buraz moj, jesam rekao da ću da produžimo u njivu, jesam rekao, gledaj šta sam uradio, gledaj sad ovo, gledaj samo kolika je njiva, znaš ti šta ja ovdje imam, hljeba. Vodu sam osmislio na ovaj način, znači, halo, zato što ide ovako brdo i lijepo to sve izgleda, ne mogu da kažem, znači, stvarno,
također tamo trebala da dođe vjetrenjača, znači buraz moj to velika, da jednostavno popunimo ovaj ovdje kompletan dio, razumije, znači to je to, još samo vjetrenjača, ma, bombonce ima da bude. Idemo dalje, idemo dalje. Da li, joj, sad ću vam pokazati helikopter. Inače, jedini način da dođete do helikoptera jeste ovo ovdje, znači ova burad, da nema burad, ja se ne mogu ni popiti. Pogledajte ovo, ljudi moji, pogledajte helikoptera u Minecraftu. Neću još uvijek da ga vozim, vidjet ćete i zašto, znači moram vam avion pokazati. Halo, ovaj klip se zove, znači avion, buraz moj, avion. I da, noć je pala, tako da bih ja trebao otići prespavat i onda krenuti u nove avanture. Joj, jedva čekam da napravim taj avion i da vam pokažem šta sve taj avion može. Kako lijepo jutro, kako lijepo jutro, dobar dan, dobro jutro, bolje rečeno, radni narode. Idemo dalje, braćo moje, da li ste vi spremni? Ja ovo vam nisam pokazao, znači pogledajte ključa u šorneta, znači halo buraz moj, pa šone, jel danas pravi ili ne pravi, razumiješ, nema zajebancije, ne zajebancije, ja sam ovo sasvim ozbiljno shvatio. Sad nešto razmišljam kako mogu da ukrasim ovaj ovdje tunel, znači s čim, da li isto ovako nešto slišćem da idem, ne znam, morat skontat, ako vi imate kakve prijedloge, napišite dole u komentarima. Evo nas, ljudi moji, braćo moja, trenutak istine, znači halo, sad je i vrijeme i mjesto. Gledajte sad ovo, znači bratine moje, imamo ovdje kao što vidite i sami 3 steka irona, imamo 18 redstona, 16 stakla, imamo panela, tačnije ovi neki panel, razumiješ, imamo 32 komada i imamo motor. Sad šta ja radim, gledajte ovo, braćo moja, ovdje vidite avion kako bi trebao da izgleda. Pazi sad šta radimo, buraz moj, ovdje vidimo neki motoric, znači neki motor, dijamantski motor, ovo ono kao veliki, ovako onako snažan, razumije, znači imamo, sad ću vam sve pokazat, imamo ovako dijamantski motor, imamo ovaj kao, razumiješ, zlatni motor, imamo, aha, dobro, ovo je, znači ovo je gorivo, nikom ništa, imamo ovdje kao drveta motor, znači bože moj, inače u traktoru je drveni motor. Ja, pa sad sam skonto, bolam, pa ja sam budala, pa ja sam mogao da prepakujem ovaj drveni motor u svoj traktor, tačnije ovaj dijamantski motor u svoj traktor i da izvadim ovaj drveni, joj, pa možda misli, ali će traktor onda da leti. Au, buraz moj. Gledaj sad šta radimo. Buraz moj, stavljamo motor tu i bukvalno kada imate sve ovdje ove potrebne stvari koje vam pišu, možete da kraftate. Bam, okej, iskočilo je nešto, šta je ovo, pitate se vi, pa gledajte sad ovo, spremite se, jeste spremni, znači halo, lajkujte video, 3, 4, sad, okej, sad ovo treba da sruši, ajmo udarimo s ključem. Evo ga, braću moje, to je to, avion je tu, bratine moje, da li vas je Šone, brat, nešto slago? Nije, znači, Šone ima obraz, opet kažem, znači, u svakom epizodu to kažem, buraz moj, gledajte aviončića, znači, ovaj aviončić je stroj strojiva, pogledajte vi njeg. Jao, još kad se prefarba, buraz moj, ma ende, burazeru moj. Sad, pazi ovo, trebamo da vidimo da li imamo goriva, nemamo goriva, tako da, ja ću da uzmem ovo čudo. Pa sad ovo sipamo, druže, gledajte ovo, ma ovaj Minecraft je najjača igrica ikad. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno, znači laganice, ostavimo pištoljčić na svoje mjesto i to je to, ljudi moji, da li ste spremni, okej, ja sam sjeo, krećemo, ako se ne varam, sad bi trebao da držim spis, pogledajte ovo. Braćo moja, pa ja letim. Pa ljudi moji, ja bukvalno letim u Minecraftu. Bolam, pogledajte ovo. Opala, hoćemo neki stunt, ajmo neki stunt da probamo. Opala, da li bi mogli ovdje da prođemo. Ajde, dobro je. Ja ljudi moji, ja vama objasnem, mogu feeling kako je ovo da se vozi, razumiješ, znači toliko je brutalno da to nije moguće. Idemo u ovom pravcu, znači halo, možete i misli neko i nama, kakva je litra kad ja imam sad svoj avion, sam ponesem goriva i to je to sve što mi treba. Joj, pa sad mogu da nađem selo, evo ovako, znači laganici. Gledajte moj Minecraft svijet iz ptičije perspektive, kako to izgleda, buraz moj, pa ja sam vam rekao da ovo stvarno postaje ozbiljno, ajmo probat slijetanje, ajmo, op. Dobar, druže, dobar, pa halo, što ne položuje za pilota kad ikad. Okej, mislim da sam zakočio, ajmo sad izaći, hopala.
to je to, to je to, braćo, braćo, šta više da vam pričam, sve vidite i sami, znači, halo, ja stvarno ne znam, pa odo sad prefarbat ovaj avion, u koju boju da ga prefarbam, da li u crvenu, da li možda čak u narandžastu, sad ćemo da vidimo. Imamo nespreve, tamo su mi ostali, ja mislim, od prošle epizode, a iako nemam, na kraju krajeva ima da napravim ja sad sam, razumiješ, okej, ovdje nemam, ovdje isto nemam, ali ne vezi, napravit ćemo mi, braćo moja, uzijet ću ovakvu jednu zelenu boju, jednu crvenu, jednu plavu i jednu narandžastu boju. I sad mi treba samo još jedan ovako spray, čisto da imamo, razumiješ, ono, četiri boje, mislim, kontaš da pričam, razumiješ, četiri spraya i četiri boje. Sad ćemo mi ovo brzinski, bolan, joj, jedva čekam da sad prefarbam avion, moš mi skaku, ej, alo, koju jačin će tek onda da ima, idemo, bratine moje, stan da vidim da li se ovako može možda miksat, hopala, ne može, nažalost. U prošlom videu sam probao na drugačiji način da miksam boje, isto tako nije funkcionisalo, očigledno je da ne može nikako, ali nikom ništa, ljudi, da li ste spremni da ovaj avion prefarbamo, može, hopala. Oh, vidi ovo, jel mogu u dvije boje, nemoj me lagat, molim te. Au, ne mogu, kakva šteta, mislio sam da mogu u dvije boje, ne veze. Gledajte opasnoći, čekaj sam da malo ovo čudo pomjerim. Ajmo, rikverc konju, joj, pa dok se upali, bolan. Okej, koč sad, dobar, evo ovdje ćemo da ga ostavimo, ljudi, ma nema šta, ajmo još jednom plava boja, pa i nijem plava nešto, znači iskreno nijem plava nešto boja, okej, ma crvena nje. Njemu leži i bolan, pa crvena njemu leži, razumije, znači sad je ovo druga priča, pište ime za ovaj avion. To je to, braćo moja, to je to, ja ću ovdje da stanem i da odjavim ovaj video pored svog novog aviona, znači što sam ja lično napravio svojim rukama, tako da iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!